Ok ljudi, ovaj video želim napravim jako cozy, tako da želim više da pričam sa vama i da vam pokazujem moje favorite, ono što se meni svidelo i izvinjam se ako se bude menjalo malo svetlo, prosto ja ga ne kontrolišem i sada je zalazak sunca inače. I danas želim da vam pokažem favorite mog ovog meseca i prvo o čemu želim da pričam jeste Shein, zato što od tamo sam poručivala toliko puno stvari tokom ove zime i mislim da bi bilo jako cool da sada sve to vama pokažem. Pokažem neke nove stvari. Prvo što mi se mnogo sviđa je ovako nešto nikad do sad nisam nosila. Mislim da je to baš cool. Ovakav sako. Evo, kao što možete da vidite. Ne znam koliko vidite. Ali ovakav sako, mnogo mi se sviđa mi se materijal, sve mi se sviđa i mogu čak da ga obučem sada. Ja bit ću jako moderna. I također uz taj sako je išla ovakva suknja, tako da idu kao komplet. Upravo sam obukla suknju ovako, idu u kompletu, izgleda ovako. Materijal je predobar, sve mi se sviđa. Sljedeće jeste ovakav duks. I ovo, vi mislite da se ovdje završava, ali ovaj duks je jako dugačak. Ide kao duks haljine i ide uz ovakav kaiš prelep. Tako da, mnogo mi se sviđa. Ovakav kombinezon, jako lep i ovdje ima ovakav završetak prelep. Tako da, mnogo mi se isto sviđa, ide kao uz belu rolku, tako da, eto, neke nove stvari u mom garderoberu. Ostavit ću, pošto je Shein sada pravi Black Friday, ostavit ću vam sve linkove, imat ćete jako puno popusta sada ako budete poručivali do 29. Inače 29. je moj rođendan. Tako da, i Black Friday traje do 29. Također, što sam tamo vam kažem, da, imate promo kod za 15% popusta na bilo šta ako poručite, tako da, nadam se da ćete to iskoristiti. Ok, sljedeći favoriti počet ću od skincare routine, zato što znam da mnoge to zanima. Imam dva proizvoda, počet ću od, mislim da ću od ulja. Ovakvo ulje za kožu, ulje kalendula, nemam pojma kako se kaže na srpskom ili na engleskom, pošto sam ga kupovala u Rusiji. Prestala sam da koristim bilo kakve kreme za kožu, zato što u tim kremama ipak se sadrži nešto što može da loše reaguje na vašoj koži, pogotovo na moja koža je jako alergična, nažalost, i bilo kakva promjena vremena, promjena hrane, promjena nekog proizvoda koji koristim za kožu može da utiče jako loše na moju kožu. Tako da, ulje, ako imate problematičnu kožu, ulje je najbolji vaš drug. Zašto kažem kalendula? Zato što ja mislim da je bilo i avokado i još nešto, ali to može da bude alergično za vašu kožu. Tako da kalendula je jako dobra alternativa za to. Sljedeće jeste krema za kožu. Ne znam da li ima da se kupi u Srbiji. Boro Plus. Rekla sam da koristim kreme, ali ovo je za lečenje nekih malih pocrvenila, znači kada samo stavite na jedno mesto i to pocrvenilo vam nestane. Ne radi loše, ok, ne suši kožu, što je jako važno, pošto većina krema koje kao pomožu protiv bubuljica i pocrvenila i akni jako suše kožu, što je za moju kožu je prosto ne sme jer postaće odvratna. Tako da ovo je jako dobro i ako imate probajte, jako jeftino, nemam pojma koliko košta u običnoj apoteci, moguće da imaju u Srbiji. Iako sam počela puno da se bavim ne oko šminke i oko toga kako da uvrnem kosu ili da ispravim, već oko brige kože, kose, zato što to je mnogo važnije nego kada puno koristite šminke ili opet nekih proizvoda za kosu koji nisu dobri, tako da savjetujem vam da obratite pažnju na to. Ja sam koristila ovakvo ulje, ovo novo, bukvalno mi ga je danas baka donala, ali evo potrošeno jedno, kao što vidite ovdje više skoro ničeg nemam. Tako da imam novu ovakvo ulje. Napisat ću vam ovdje naziv.
Meni ovo ulje mnogo mi pomaže, sviđa mi se, ali ne znam, ovo je neko profesionalno koje mi donosi s frizerka iz Perma, tako da nemam pojma da li to ima uopšte negde se kupi. Pogledajte neku alternativu, opet kažem, za bilo koje ulje, zato što pogledajte, potražite baš za vašu kožu, za vaš tip kože, ovo samo kao primer šta bi mogli da koristite. I takođe mi je ovaj put baka donela isto te firme masku za kožu, to ću tek da probam, tako da ne mogu da kažem da je moj favorit. I ovakva serum, nikad nisam koristila serum, ali čula sam mnogo puta da je jako dobro, tako da ovo ću jedno čekam ovo da koristim i reći ću vam kako radim. Ovo već ima da se kupi u Beogradu, zapravo meni je ovo Mina donela iz Beograda, pošto nema kod nas da se kupi. Ovaj skrab je jako dobar time da kada izlazite iz kupatila bilo šta koristite, obično ne miriše kasnije, to je već kad ste oprali to i sve to. Ovo miriše ceo dan, ja mislim. Bukvalno osjeća se na kilometar i mnogo dobro, sviđa mi se mnogo boje, jednorog i sve to. Tako da, savjetujem ako želite da probate neki novi skrab. Mislim da ga je Mina kupila u DM-u, mislim da se tamo kupuje. Da, tako da pogledajte, mislim da će vam se svidjeti. Ukazat ću vam moj omiljeni karmin od Bourjois. Mnogo mi se sviđa i kao što vidite imam ga sada na usnama. Wow, kako lepo sunce, mogu ovdje se premestim. Mnogo mi sviđa. To je ovako nude i mogu svaki dan da ga nanesem. Mat je, ali to mi se isto sviđa jer znate kada vam se kosa lepi za glosove različite, to baš i nije cool za sjajeve. Ovo bi bilo sve za ovaj video, za ove favorite. Nadam se da vam je bilo interesantno jer meni je stvarno bilo važno da se podelim ovim svime. Ne zaboravite da posjetite Shein, ne zaboravite da se subscribe-ujte na moj kanal i ja vas puno volim i vidimo se sljedećeg petka. Ćao! Sweet red cherry wine. So I sail away to an old place where people die but try. You're fading.